molim te. Dakle, vidi, da, kupio sam piliće, znaš. Da? I onda dok sam razgovarao sa seljankom tu na vratima, znaš, onda hteo sam da ih oslobodim, da kanapine seku noge. Onda sam ih pustio, to oni su se malo prošetili po tepihu i onda oni redili se da je sviniš. Pa zašto? Pobogu, Iko, pa zašto? Emili, pa sutra je moj rođendan. Mm-hmm, da. Jo, pa dobro, a gde je ta živina sada? Pa kako gde je živina? Pa na terasi, jo, dušo. Ujko, pa one, redit će mi celu terasu. Pa neće, to su izuzetni pilići, oni su vrlo ukusni. Kažite mi, ko će sad to da kolje? Ko će da čerupa? Pa ko će, kako hoće da... Pa šta je sa Pavlovićem? Jo, Bože, gospodine. To je akademik pre rata u određeno vreme. Verujte mi, ne poznajem čoveka. Jo, Bože, moment jedan. Evo, recimo, ne mogu... Docent Todorović, ko je sad to? Popadići. Da, tu su. Guraj. Pazite da ne zgazi. Ajde, guraj. Dakle, nema, nema. Kuda ćete s tim? Gospođo, gde vi kažete? Digni malo taj kraj, polako. Molim vas, recite mi, kako je to čudovište? Kauč za vas, gospođo. Za mene. A vi ste ga kupili? Slušajte, ja ni u bunilu ne bih mogla da kupim ovakvu rugobu i molim vas da iznesete to napolje, molim vas. Pusti. Nismo mi magarci, gospođo. Da tamo, da ovamo, kako vi to mislite? Kako vam padne na pamet? Dobro, da li vi vidite stvari u ovome stanu? Čim ste kročili ovo predsoblje, mogli ste da shvatite da je ovo ovde što ste doneli greška. Da, čim sam kročio ovo predsoblje, zamrlo nisam stao u govnu. Da, da, gospođo. A, stigo spavanjac. Gazda, ajde, ajde, potpiši ovo. Dajte ovamo. Ovu sobu. Bedno izužavano. Ja sam, gospodine, Kosta. Odavno bedan i otrcan, a sad sam još goko pištolj. Molila bih te da ne podižeš glas na moga ujku. More, gde su ti pilići koji ću s mesta da pokoljem? To sam baš teo da pitam, da li ti znaš da kolješ? Naučit ću ga se, Kosta, počet ću od pilića. Zato što Emilija to ne ume. Ume, ume ona da kolje tupim nožem. Prestani da zbunjuješ ujaka, nego mu bolje objasni neke stvari koje on kao civilizovani čovjek iz Emilija, Evrope teško može da shvati. Emilija, vi se savršeno dobro slatili. O Bože, gospode, sve je ured, sve je ured. Zašto ti ne paziš kuda ideš? Sve je u redu. Ko je odvalio onu kaku pred sobom, a? Čiji Kosta? Strah. Jeli, ti si namestio ovaj novi raspored. Ne, Kosta, ja. Kosta. Da? Rekoše mi da vam objasnim. Da. E pa slušajte lepo. Pošto ste još neiskusni i naivni, zapamtite, ništa ne smete davati iz kuće. Možete da primate, ali ne smete davati. Pa dobro, šta da primam? Pa primajte, primajte iz Francuske ako imate, ali zapamtite, ništa ne smete davati. Dobro si me podsjetio, dobro si me podsjetio, ovo sam baš danas primio. A tebe bi zamolio, ako možeš da stigneš na adresa, telefoniš posao. Ja, znaš. Nego, opet si pogrešio. Nisi smeo da primiš nikako, vidi kakav mu je faca. Što? Pa znaš šta, sad ću ti objasniti. Ovde kod nas, da. Plave koverte, ne smeš da primiš nikako, jer to su obavezno neke dažbine, razlike. Kakve razlike? Pa ono, tromesečna, šestomesečna rata, struja. Znaš što je sindikalci kog Iga plaće? Ti si svetski čovek, šta te... Kako tvoja nova? A? Dobro, ja idem samo do toaleta, pa ćemo posle priča. Ovo je za tebe, idiote. Šta za mene? Ćorka. Ideš 15 dana u ćorku, sine. Da, da. Raj, oni su najgore komšije na svetu. Oni nisu komšije, oni su satane. I kakva ti je lazanja? Sjajna. Odreći ću ih se preko novina. Stvarno? A ti se dalje dobro ljubiš. Lako je, Ralet. A mi se i dalje slažemo, i lažemo, i mažemo, i la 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 la. Večeras, u dva.